Dobar dan, poštovani slušalci i gledalci radio televizije Kopernikus Rid. Poslednji petak u mesecu, kao što je već ustaljeno ovde kod nas, gost u našem studiju je predsednik opštine Šid Nikola Vasić. Dobrodošli, gospodine predsedniče. Hvala lepo, pozdrav vama i vašim slušalcima i gledalcima. Boga mi brzo prođe ovaj mesec od onog poslednjeg našeg susreta ovde u ovom našem studiju. Vi ste se upravo vratili sad iz Beograda. Recite mi, bili ste u japanskoj ambasadi, šta se to tamo zbivalo? Pa evo, kako ste i rekli, brzo prođe mesec, ali ovo je mesec februar, 29 dana, najduži je od inače februara u nekih prethodnim godinama. A evo, kao što ste rekli, danas smo imali poziv, imali smo jednu donaciju, tako da sam potpisivao ugovor o donaciji sa njegovom ekscelencijom, ambasadorom Đuići Takahara, gde je opštini Šid u vezi ove migrantske krize, opšte poznata stvar da je Šid na toj balkanskoj ruti, između još pet opština nalazio se i Šid koji je dobio donaciju pomoć za potrebe tih javnih funkcija, odnosno javnih službi koje vrše, koje pomažu i učestvuju u rešavanju određenih problema kod migranata. Izvinjam se, danas u poseti kod ambasadora Takahare u japanskoj ambasadi bilo je još predstavnika opštine Trgovište, Bujanovac, mislim da je Preševo i Bosilevgrad. Tako da, evo, svi su dobili po neku pomoć donaciju i ona se odnosi na pomoć, namensku pomoć javnim komunalnim preduzećima, znači javnom komunalnom preduzeću Standardi Šida, za kupovinu jednog autosmećara, kamiona za odnošenje smeća, zatim za pomoć javnom preduzeću Vodovod Šid, odnosi se pomoć na kupovinu autocisterne za pijaću vodu, ono što je preko potrebno i neophodno tom javnom komunalnom preduzeću, a također i ova autosmećar je potreban Standardu, jer sva ta vozila su baš onako dosta stara i često se kvare i u funkciju i ona praktično sada ima i tu neku upotrebu za opsluživanje 34.000 stanovnika koliko broji Šid, a od 16. septembra pa do današnjeg dana, znači za neki 5-6 meseci, prošlo je preko 600.000, znači 20 puta više stanovnika. I treća donacija pomoć namenjena je Domu zdravlja i jedno sanitetsko vozilo. Ja ću napomenuti i to samo da je ovo donatorski ugovor za koje se dobijaju sredstva, znači praktično donatorska vrednost u iznosu od 175.500 eura po nekim prethodnim predračunima, jer prilikom posete kod mene, gde sam zajedno vodio razgovore i sa direktorima ovih javnih preduzeća i Doma zdravlja, sagledavajući sve potrebe i okolnosti u kojima rade ova javna komunalna preduzeća, japanska ambasada se odlučila na tu donaciju. Ali kad smo već kod Standarda i javno-komunalnog preduzeća Standard, pitanje đubreta, smeća, otpada i svega ovoga što se nosi, teško će se rešiti dok se ne reši definitivno pitanje deponija. Morat će se rešavati, ima nekih razgovora i pregovora, radi se na tome da se određene stvari saniraju, velike su to količine smeća, znate da smo mi bili potpisnici neke regionalne deponije u Inđiji, da postoji još jedna u Sremskoj Mitrovici, Šabac i Sremska Mitrovica, da. Ali mislim da ćemo na neki drugačiji način to rešavati u narednom periodu i mislim da bi, evidentno je da postoji problem, da su to veoma velike i ogromne količine smeća tamo i da se one povećavaju svakodnevno, zato, kažem, i država i donatori pokušavaju da nam pomognu na taj način, jer mi sami ne možemo se nositi sa tim problemima. A recite mi, u samom javnom komunalnom preduzeću Standard, da li postoji dovoljno kadrova, dovoljno ljudi, dovoljno zaposlenih, da to sve, s obzirom na
izbeglice koje stvarno sad dolaze u velikom broju. Pa znate kako, to je jedna komunalna delatnost sa više, recimo, tih delatnosti. Bavi se i održavanjem čistoće u gradu, bavi se sahranjivanjem i drugim, jedan spektar tih delatnosti. E sada u svemu tome, negde oko stotinak uposlenih ima, po kvalifikacionoj strukturi, pazite, logika govori i ekonomija kaže i ekonomska razmišljanja ukoliko su to u nekoj dobi i tako dalje, ti radnici koji su pretežno nižeg, kako bi rekao, obrazovanja, ne samo obrazovanja, nego to se i traži, recimo za te poslove gde treba biti zdrav, mlad, vispren i tako dalje, onaj ko je stari ne može kopati rake ili šta ja znam. I da li to sad postiže javno komunalno preduzeće? Pa postiže, samo kažem, evo, to je sad, radi se o tome, kada se uzme u obzir da ima i tri prihvatna centra, to sve treba opslužiti. Pa evo, vidite, još će se nešto dešavati, ovo što se tiče javnog preduzeća Standard, ono ima potpisan ugovor o prioritetnom čišćenju, uređenju, održavanju higijene, odnošenju smeća na našem graničnom prelazu u Batrovcima. Te sve aktivnosti na tom graničnom delu će praktično sada preuzeti Republička direkcija za robne rezerve. I od njih će se očekivati mnogo veće angažovanje. Činjenica je, nažalost, da je u našu opštinu ipak malo investicija stigla. Da. Koliko ja znam, vi ste planirali, a problem nedolaska investitora kod nas je između ostalog i nerešeno pitanje industrijske zone. Da. Čuo sam da ste vi pokrenuli tu stvar sa mrtve tačke i da se na tome sad radi. Šta nam možete reći o tome? Pa evo, juče sam baš išao u Beogradu u Državnu direkciju za državnu imovinu sa direktorom Vorkapićem i sa njegovim timom da razgovaramo na tu temu. Rekao sam da je bila jedna tema i graničnog prelaza Batrovci i onoga ko će održavati to. A ova druga tema što je nama praktično bila interesantnija, ne, sa namerom bila aktuelnija, uređenje industrijske zone. Tako da smo mi, što se tiče toga, dobili i mišljenje. Ali da napomenemo, samo izvinjavam se što vas prekidamo, da nam objasnite tačno gde se nalazite, gde planirate da bude ta industrijska zona. Pazite, ta industrijska zona, to je katastarska opština Adaševci, znači odmah od autoputa na onome delu gde su tu, gde naplatne one stanice. To znači kod samog autoputa? Da, nuz autoput, ova što skreće, što silazi, priključak je silazak za pravac Morović i pravac Šid. Znači iz pravca Batrovac. Ona je sastavljena od neke tri table, tako reći, zemljišta koje sve ukupno obuhvata i negde oko 125 hektara. I u svemu tome mi smo planirali prošle godine budžetom za ovu 2016. godinu izdvajanja sredstava za infrastrukturno uređenje, za plansku dokumentaciju infrastrukturnog uređenja i sredstva za delimično uređenje, znači industrijske zone, da se rade poslovi. Pošto je to građevinsko zemljište van građevinskog reona, vlasnik tog zemljišta je država Srbija i mi sada praktično to zemljište izdajemo kao poljoprivredno zemljište koje po zakupu, po licitiranju i tako dalje, određena sredstva pripadaju Republici, određena sredstva opštini i pokrajini. Tako da u svemu tome, ono što smo mi tražili, mi imamo plan detaljne regulacije kao neki krov. A recite mi samo, izvinite što prekidam opet, da li ste vi uspeli da se dogovorite u Beogradu na Republičkom nivou za taj deo zemljišta da to bude industrijska zona? Tako je. Ono je u katastru tako uvedeno, ali još postoji jedan, nije to problem u katastru, nego jednostavno mora se u
još nešto uraditi u katastru, da bi mi praktično dobili taj prvi deo, tih nekih oko 40 hektara za uređenje, znači gde bi se obezbedila, već prolazi plin tamo, znači plin, saobraćajnica, struja, voda, voda, kanalizacija, i ta sredstva su obezbeđena. Međutim, bez planske dokumentacije ne može ništa. Mi sada radimo prvo, znači, tu plansku dokumentaciju infrastrukturnog uređenja. Znači, prvo sve ovo, pa i to košta neki 5-6 miliona, sredstva su isto tako planirana i obezbeđena u budžetu za, plansku dokumentaciju. I za plansku dokumentaciju i delimično za ovo. Vezano za nedavnu posetu tenisa ovog jednog od najvećih proizvođača mesa u Evropi, koji je bio u poseti našoj državi, i u razgovoru sa premijerom Vučićem napomenjeno je da se traži lokacija gde bi se stvorio taj centar. Između ostalog, Šid je nekad bio po tome najpoznatiji. Tako je, ja sam odmah tog dana, ali i pre toga, da vam kažem samo, sremesna industrija u stečaju, ima svog stečajnog upravnika, ima svoju neku stečajnu masu, koja je dva puta već bila na nekoj prodaji. Pazite, to je neka... Javno oglašavanje. Javno oglašavanje, i sad je, ja mislim da je sad ovih dana i prošlo to javno oglašavanje. Međutim, opet, to je trebao, bio je zainteresovan jedan konzorcijum hrvatskih privrednika da uzme, ali tu je nešto došlo do nekog zastoja i mislim da je opet to u igri. Ali samim tim što je tenis došao ovde i oni uslove koje je on postavio, odnosno premijer Vučić je rekao ovako, znači udaljenost do 120 km, traži se neka firma u stečaju, mesne industrije i farmi, u stečaju ili likvidaciji, i to može biti samo Srem i Mačva, može biti Južni Banat, i recimo delom do Bačke da dođe. Da li je to šansa Šida? Jeste, ja sam već napravio kontakt i poslao sam poruku. Ja sam bio i tada ubeđenja i prošle godine za 19. avgust, kad je bila prva prodaja, i sada isto stalno sam u toku, interesuje me, jer to je sada recimo otvaranje, odmah mogućnost za nekih 500 radnih mesta. I ja sam uputio jedan dopis kojim sam ukazao na to da je Šid, da bi trebalo da bude u prioritetu za rešavanje tih, da kažem, nije problema, nego poslova koji će se raditi, a opet premijer je i rekao da će to biti možda na 10 nekih lokacija, da se traži najpovoljnija. Mislim da bi tu trebalo da i Šid bude jako interesantan i da bude u nekom prioritetu. Najaktuelnija trenutna situacija i stanje u opštini Šicu izbeglica. Da. Već je evidentno da se u gradu nalazi više, dosta tih izbeglica, ekonomskih izbeglica, oni koji ne mogu da pređu, praktično nisu iz Sirije, ne mogu da pređu u zemlje Evropske unije, ne mogu da pređu u Hrvatsku, jer se sada pojačane kontrole, rekao sam da to ide... Sad se već pojavljuju i dosta njih u šetnji, po kafićima, po prodavnicama, čak ima i incidenata, što nije dobro. I u mnogome mi nismo u mogućnosti da rešavamo to pitanje, jer su sve te aktivnosti preusmerene na Ministarstvo policije, odnosno pograničnu policiju, Ministarstvo za rad, boračka pitanja i Komisarijat za izbjeglice. Ali bez obzira na sve to, mi moramo voditi računa o našoj opštini. Mi imamo 3 prihvatna centra. Mislim da sve ove do sada aktivnosti koje su vršene nisu opterećivali rad opštine i opštinske službe i organa. Mislim da sada već možda malo sa naglašenijim akcentom treba razgovarati o toj temi. Jer vidim da sami ti incidenti nisu oni nešto ovako, ali postoji mogućnost da se ta bezbedna situacija naruši ovde kod nas. Tako je, i stoga kažem da treba biti oprezan, jer dobio sam informaciju da je bilo upad i kod nekoga u kuću, pa u Batrovcima isto tako uzimaju se
čamci pa se prelazi preko, misleći da je odmah čim se pređe preko Hrvatska, međutim nije i tako dalje. To je sada već, jer oni sada, oni ne žele natrag da idu u svoje zemlje, nego... A ne žele ni ovdje da ostane. Ne žele ni ovdje i onda sada ovdje ispoljavaju blagu agresivnost, nezadovoljstvo kroz recimo nerešavanje tih pitanja, a ne žele da budu u prihvatnom centru. A vi njih ne možete kao takve, oni imaju svoje pasoše, imaju svoje mogućnosti da, eto kao ti migranti, oni šetaju i gradom, ne možete vi njih staviti sada u neki rezervat pa im ne dozvoliti, kao neki logor, daleko bilo. Ali, evo, kažem, sagledavajući i njihove muke, a i ono što bi nas trebalo da brine, to je o bezbednosti naših stanovnika. Mi ćemo, imamo u planu, ja sam preliminarni razgovor obavio sa svim relevantnim koji su ovdje, znači od SUP-a, suda, jedino mi se tužilaštvo nije javilo, od kolegijuma direktora škola, centra za socijalni rad i tako dalje, da se napravi jedan savez za bezbednost koji bi djelovao preventivno, preventivno u smislu ukazivanja na sve moguće probleme i rešavanje tih problema i edukaciju svih onih koji se koji dolaze u kontakt. Tako je, da. Ali u svakom slučaju iduće nedelje mi ćemo imati savez za migracije, naš opštinski, u okviru naše akcionog plana za migracije i razmatrati na tu temu da vidimo kakve su mogućnosti svih tih nadležnih službi. Ja bih samo da vas zamolim da nam kažete koji su to sad centri, da li ova tri koja su postojeća na Principovcu, kod Željeničke stanice i motel Adaševci. Bilo je reći i da će se čak i proširivati kapaciteti. Bilo je, ali ja još nemam nikakvu informaciju, nikome zvaničan nije o tome obavestio, bilo je samo ovako u najavama. Tako reći, najavama, da. A pazite, to sve nameće to neko vreme, ti neki dogovori, razgovori u zemljama Evropske unije, u Nemačkoj, u tim zemljama, u Austriji, u Hrvatskoj i tako dalje, kako se oni dogovaraju i kako će to pitanje, mi nismo Evropska unija, mi smo samo protočni, prolazni i tako dalje, kako se kod njih to dešava, to se reflektuje kod nas ovdje. Hvala vam lepo još jednom što ste učestvovali u ovoj našoj emisiji. Želim vam puno sreće. Hvala vam i vašim slušalcima i gledacima.